Poštovanje, dragi gledalci, moje ime je Biljana Selaković i danas vam predstavljam novo izdanje časopisa Odbrana i bezbednost. U ovom 12. broju koji je izašao na kraju 2020. godine na naslovne strane je Anthony Godfrey koji je dao intervju za ovaj časopis, a takođe intervju je dao i Miloš Šupica koji je rekao: mrtvi su heroji jer im ne treba pomoć. Časopis Odbrana i bezbednost izlazi već 2 godine i u njemu kroz na nekoliko strana možete se upoznati sa aktuelnim temama iz ove dve oblasti. Ono čime počinje ovaj časopis jeste reč urednika koja je Jasmina Andrić, koja pita da li je ovo današnje stanje naša nova realnost. Takođe, tu su i kolumne Nikole Stojića, Hiljade kamera, i Božidara Forca, Godina izbora. Tema broja su stege organizovanog kriminala i o temi broja na strani broj 9 možete pročitati. Ono čime se uvodi u časopis jeste istorijski osvrt. To je priča o skromnoj heroini Milunki Savić na stranicama broj 4, 5 i 6. Tekst donosi Miloš Tišma. Kao što smo već najavili, Hiljade kamera, kolumna Nikole Stojića na stranicama broj 7 i 8, a stege organizovanog kriminala su ovo mesečna tema broja. Region kojem pripada i Srbija veoma je plodno tlo za razvoj organizovanog i transnacionalnog kriminala, što je bilo uslovljeno tranzicijom država na kapitalizam, ratovima 90-ih i spregom kriminala sa vlastima. Šta je to organizovani kriminal, kako on funkcioniše, nove decenije, novi izazovi i teško nasleđe na stranama 9, 10 i 11. Intervju sa Milošem Šupicom: mrtvi su heroji jer im ne treba pomoć. Jedan od retkih humanitaraca iz redova srpske dijaspore iz Amerike govori nam o malverzacijama u humanitarnoj pomoći, stanju srpskoj dijaspori i učešću Srba na izborima u Americi. Miloš Šupica je najavio i novu humanitarnu akciju namenjenu borcima s Košara koji danas teško žive. Zanimljiv intervju na stranicama 12, 13, 14 i 15. Prikaz štiva, nova knjiga Ilije Brankovića o Tuzlanskoj kapiji, na stranama broj 16 i 17. Tu je i tekst Božidara Otaševića, Laboratorij za ilegalni uzgoj marihuana u Srbiji, na temu bezbednosne kulture. Prikaz rezime Trumpove diplomatije donosi Petar Milošević. A o sajber bezbednosti za početnike piše Miloš Tišma. I još neke razne druge teme su ovde zastupljene u ovom novom izdanju časopisa Odbrana i bezbednost, a kao što sam već najavila, na naslovnoj strani jeste intervju sa Anthony Godfreyem. Nije tražena pomoć u čišćenju osiromašenog uranijuma, rekao je Godfrey za ovaj časopis. Treba reći da je časopis Odbrana i bezbednost tromesečno izlazi i sledeći broj se očekuje već u prvom kvartalu ove godine. On se može naći na svim kioscima širom Srbije. Toliko, ukoliko smo vas zainteresovali, nadam se da će vam se i dopasti novo izdanje ovog časopisa. Veliki pozdrav od ekipe Gradske televizije. Tito, malo sam se... Hoćeš da ga malo snimiš kako ga ja...